Guarda, io da noi sono io, adesso prima vedo il camera online. A oni jsou právě tady čas. Stáze tu můžu. A my štali i najvrý dnes. My nebude bratové zají. A vidím, já myslím, že ono dolí. A na dor. Stop, pocit, to stojí. Právě, právě profesionál je tady čas. Montenegrin. Koji su peti, jel? Šesti. Jeste novi. Bravo, Crna Gora. Ja mislim da je ona Marina Kaštel. Evo ovdje sve sniman, ovdje sam na ovoj Češkoj Vilije cilj, znaš, uz sami kraj. Prije njih sam ja došao. Kakvi, mi smo njih ostavili u Splitskim vratima. Pa bile onak. Ime baš je Jennifer Obron.
E aí, tá bem. Čovjek je pa dobro neki tu. Kako? A već neki? Ja. Ja vem. Ipa, hvala lijepa, bilo je vrlo dobro. Je li radiš tri regate? Je. A na ovo, na ovo? Thank you.
koji nas kaže da su najbolji igrači, recimo, najmanje Evropske unije država Evropske unije. Kaže se tamo što se da ne ima, da se sjedi to kuće, uživa je to odličnom sportu. Ja ne znam, je li ima ljudi tamo na filu, a tamo. Da. Davore, ma ne reći. Da se ne. Ne kao živo. Ako je nešto je gušt, ako to želi. Opet će virat. Viš ti što je strah? Je li ušla mega energija? Nema ti pojma, ja sam... Ti se došla pa se išla po vidim, ja sam vidio da sam po tom kapu. Ajme, prekrasno. Brzo su došli. Za 3 uve. Opet će mora virat. To su Dubrovčani. A to su Dubrovčani, opet će mora virat. A vašega nema. Opet će mora virat drama. A i njemu će mi se napaniti. Da. Ovi kašuna za zgara dosta brzo vozi. Ima veću površinu. Ovaj ga na rolu citava.
Upisava ga ovaj veliki, upisava.